džeda s desne strane u pretincu. Kad još bi ja griješno dijete viđeh malu ikonicu. Prikrado se da razgledam kakva li je na njoj slika. Bješe srebrom optočena slika Đurđa mučenika. Ja to onda nisam znao, zazirao sam odašta je, al za štajom ko se bori, osjećao sam junak da je. Zato samo zato ja poljubih tog čovjeka. Đeduniđe, ja se zbunih, a on reče neka. Istog Đurđa ljubili su naši preci ko svečari. Pa zar ja ću nah ljubit što ljubljahu naši stari? Al ti njesi poljubio samo Hader ili Jaza, i poljubce si poljubio svojih rahmet prav.